Kako se zove? Evo vidi. Onako crni kit, ne igra više, ali igro je 10%. Hajde, napravi. Jurić nije siguran. Jurić, mislim da je Marić. Molim? Ivica, kako si? Onda manje. Reci baki da nek dada. Idem na pazi kako prišlo da i baka ne znala. Da ja dobijem plaću jer ne vozim, dođe da ne vozim. To bi ništa. Ja bi se borio da ne vozim. Pa je. I ja isto. Normalno. Ti trebaš stimulirati ljude. Ako nema... Ritam. Evo sad ide Eva to slikati. Sad će veliko poziranje. Dađe, gitarista. Nije ovo. Aha, a ja sam mislila